Gost ovoga jutra, gradonačelnik Beograda, gospodin Zoran Radojičić. Gradonačelniče, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hajmo da vidimo, prvo, juče je bila sednica kriznog štaba. Definisalo se kako će početi nova školska godina. Ono što je mnogi roditelje obradovalo, verujem i sve građane, da će za početak 1. septembar početi kao da korone nije bilo, što znači da će 45 minuta trajati časovi, da će sve škole krenuti, ali su donesene neke odluke, to jest neke opcije u slučaju da korone bude bilo. Kakva je situacija? Šta je novo što do sada nismo znali, a da ste juče doneli na kriznom štabu kao odluku? Na kriznom štabu se diskutovalo o tome kako da se što bolje pripremimo za 1. septembar. Naravno, tu su na stolu i razni modeli koji se primenjuju i primenjivaće se u drugim zemljama Evrope. Bili su predstavnici lekara, pedijatara, sindikata, tako da su svi rekli svoje mišljenje. Složili smo se da moramo početi kao pod uobičajenim uslovima ovu školsku godinu, ali vrlo pažljivo i ako se bude povećavao broj, jednostavno moraju se primenjivati različiti modeli. Na taj način ćemo omogućiti da ova školska godina jednostavno još bolje nego prethodne deca imaju uslove za edukaciju. Naravno, korona je ušla u naš svakodnevni život i jednostavno moramo biti svesni toga da su ti rizici svuda oko nas i na taj način, kažem, sa tom dodatnom pažnjom, sa tom dodatnom procedurom koja će biti... Dobro, a opšte iskustvo da online nastava nije škola. Ljudi su verovali da je to budućnost, da je... Međutim, ako nema socijalizacije, ako nema kontakata, to nije prava škola. Nažalost, slažem se. I svi su to zaključili. Ali jednostavno, ako se pandemija bude ponovo ušla u fazu sa većim brojem pozitivnih, sa većim brojem teško obolelih, naravno da moramo... Niko to ne zna, ni u Parizu, ni u Londonu, ni u Njujorku, ni u Moskvi. Suština je da faktički ne znamo kako će se pandemija ponašati. Delta soj u ovom trenutku jeste se razvio i jeste veliki broj ljudi sada u riziku od njega, ali postoje rizici što stručnjaci kažu da se pojave novi sojevi i to je razlog zašto. S jedne strane moramo biti oprezni, nositi maske, pogotovo u zatvorenom. Sad će biti hladni dan, evo vidite danas kako je kiša, sve će ljudi manje biti na otvorenom. Tako je, to je ono što... I ponovo se vraća pitanje, a to jeste bilo jedno od pitanja kriznog štaba, pitanje vakcinacije. Evo, ali ono što je važno pomenuti, mi sada dobijamo izveštaje i statistike iz celog sveta. Dakle, ne samo šta naši stručnjaci kažu, nego upravo se upoređuje do sada znanje o COVID-u. Najavljaju se COVID-22, ko kažu, koji će biti gori od svega što smo do sada videli. Sljedećih 6 meseci biće teški, ali više se nama... Ja u tu priču ne verujem. A ovo govore švajcarski stručnjaci, oni su radili neka istraživanja i kažu da ako se odlučite da ste protiv vakcinacije, u jednom trenutku dobit ćete virus. Dakle, da li je to de facto činjenica da onaj ko nije bio u kontaktu, ko nije preležao koronavirus, ko nema neku vrstu antitela, da će neminovno u nekom trenutku biti zaražen samim virusom? Znači, suština je da je i grip prošao u prethodnim vekovima, kroz slične faze kao što mi sada prolazimo sa koronom. Sigurno da ćemo u nekom trenutku morati da se saživimo sa ovom bolešću, ali pitanje vakcinacije je definitivno potpuno jasan je odgovor. Znači, moramo se vakcinisati. Ljudi koji žele da... Vodi se kampanja, ali ljudi to ne prihvate. Ne samo kod nas, nego to je i u Nemačkoj, to su i demonstriraju u Londonu. Pazite, uvek je bilo tih ljudi i, kažem, i kroz istoriju koji su se odnosili tako prema vakcinaciji u ovim nekim fazama, ali na kraju ja sam duboko ubeđen da će veliki broj ljudi ipak se na kraju vakcinisati. Da li zato i zbog straha, da li zato što će shvatiti što moraju, da bi mogli da se osobno kreću. Znači, to jeste rezultat na određen način neke neprosvećenosti i rezultat toga neadekvatne reakcije na strah, ali u ovom trenutku preko 50% je vakcinisano u Srbiji. Beograd tu prednjači sa jako velikim brojem ljudi koji u određenim opštinama
se vakcinisao. Ali, naravno, moramo da pričamo, pogotovo taj neki broj, ta populacija ljudi od 20 do 30 godina, šta je tu i pored ostalog problem, da ti mladi ljudi koji sada imaju svoju decu se nisu vakcinisali i oni verovatno će i uticati negativno na vakcinaciju dece. Tu takođe nemamo dilemu da deca od 12 do 15 godina stavije struke, stavije lekara, pedijatara, svuda, da treba da se vakcinisali. Ali sigurna sam i mnogi su sigurni po onome i što čitamo i što čujemo komentare naših građana da je zapravo taj procenat vakcinacije manje nego očekivanog ne iz nekog ubeđenja i sigurnosti, nego zapravo iz neznanja i straha. Da li je ovo vakcina eksperimentalna? Da li je ovo nešto što će stvarno nama pomoći? Da ne može da ima kontraindikacije? I premijerka je i sama rekla da li ova uopšte vakcina može biti obavezna, jer kada bi spala u red obavezne, a to su sada pravne stvari, to se mora proveriti sa pravnim timom, što će ona i uraditi, kako je i rekla, kada bi to prošlo tu papirologiju, birokratiju i kada bi došlo na snagu da je ovo obavezna vakcina, tada bi već sigurnost bila mnogo veća da je vakcina zapravo registrovana i da je ona, kao i sve ostale koje do sada primamo, potpuno regularna. E, samim tim će i broj vakcinisanih vrlo verovatno skočiti. Ne rade to ljudi zato što se bore protiv vakcina, nego što se plaše, jer ne znaju šta je. Tu je najveći problem medicinari, prosvetni radnici, broj vakcinisanih u tom sektoru, jer to su ljudi koji su konstantno, da kažemo, u direktnom kontaktu sa ljudima i tu je veliki procenat njih još ostao nevakcinisan. Pazite, kad pogledate, jednostavno kad vidite iz svoje okoline, da li znate nekog da je imao komplikaciju i problem zbog vakcine? Znači, ja stvarno ne znam. Znači, cela priča se svodi na to, ja obolelo me malo rame ili malo mi se spavalo. Znači, nikog iz okoline ne znate da je imao neku ozbiljniju komplikaciju od vakcinacije. I jednostavno, te statistički podaci isto tako jasno kažu da na milion, ako imate neku komplikaciju. Kada pričate sa ljudima koji su preležali koronu, znači, bili oni antivakseri, bili vakseri, bili ovakvi, bili onakvi, oni kažu, jao, ne. Posledice su, doktore, strašne. Jedva sam preživeo. Jao, gledaj kakve su mi ruke, kako su me izboli, gotovo, bio sam se pozdravio s familijom. U stepenište ne mogu da se pozdravio. Nekom me udaramo na pluća, nekom na srce. To više nisu isti ljudi. Znači, ulazite u intenzivnu negu, tamo više potpuno ulazite u drugi svet. To je zato što mora tako, jednostavno tako, medicina mora da ostajete bez mobilnog telefona, ali jednostavno morate, ne možete utiču na aparate. Znači, to je jednostavno od tih nekih životnih situacija koje su pitanje nekog osnovnog komfora do toga da možete da umrete. Toliki ljudi su stradali. Čak i oni koji su protiv vakcina su stradali, izgubili život. Znači, puno ljudi znam koji su bili onako prećutno, tiho, nisu hteli da se vakcinišu. I onda kad su se razboleli, pitam, pa jesi se vakcinisao? Pa kaže, ja nisam. Pa pitao sam te pre toga, prećutao si, kaže, pogrešio sam, katastrofa i tako. Mnogo toga znamo. Hoću da vam kažem, iz svakodnevnog života znamo te primere. Ne znamo primere ljudi koji su imali neku neželjeno dejstvo od vakcine i tako da jednostavno ovi ljudi koji se ne vakcinišu svesno se kockaju sa svojim životima. Ali opet s druge strane, to je njihovo pravo u ovom trenutku, a stav i ideja stručnjaka jeste da im objasne kako mogu zaštititi svoj život na naučnoj bazi. Još jednom apelujemo pre svega na mlađe ljude, idu sada zimski meseci, provođenje vremena u zatvorenom prostoru, nažalost virus cirkuliše, postoji rizik da se pojave još opasniji sojevi, apelujem u stvari na njih. Je obaveza da se svi nastavnici vakcinišu, svi. Znači, faktički je još uvek sve to preporuka. I u tom segmentu i prema zdravstvenim radnicima i prema nastavnicima je to preporuka i mislim da su oni ljudi takođe u određenoj formi većeg rizika s obzirom na posao koji rade i da tu dodatni razlog da se oni vakcinišu. Ja sam u jednom trenutku rekao, moramo razdvojiti vakcinisani i nevakcinisani. I to, svaka formulacija ta nosi svoju težinu. Ali suština je, kada kažete tako, može da se tumači na mnogo načina. Jedan od načina je, moramo zaštititi nevakcinisane.
Jer nije kad ne pustite u neki prostor gde imate ljudi koji gde cirkuliše virus i vi ga pustite, kažete, ma uđi, baš me briga. Vi mu tu direktno ga izlažete riziku i njegov život dovodite u opasnost. Znači, vi mu pomažete na taj način. Dobro, ali ono ako se ne varam, šta je ideja da se podele vakcinisani i vakcinisani, to jest te propusnice o kojima se govorilo, COVID propusnice, jeste... Ali javnost je odmah skočila da je to diskriminacija. Kako mogu neki da vakcinisana deca idu u školu, ova nevakcinisana da ne idu, na šta bi to ličilo? Ne, tu je suština da funkcionišemo, ali ja vam kažem samo još iz jednog ugla, ne samo da funkcionišemo, nego i na taj način štitite i ove, koliko god to zvučalo na prvi pogled, da je neka forma diskriminacije. Jasno, nego želela sam samo reći da na taj način država štiti zdravstveni sistem, koji ukoliko bude ponovo onaj veliki broj, mi smo sada stigli do 2200 zaraženih za 24 sata, vratili smo se napred prošle godine, dakle, to je opet porast, veliki porast u odnosu na samo pre dve nedelje, a svaki nevakcinisani ima pravo da bira da li će bude zaražen ili ne, ali država mora zaštiti zdravstveni sistem i to je zapravo ideja tih propusnica. Zaštita zdravstvenog sistema u stvari znači da ovo normalno lečenje oko normalnih bolesti, lekari mogu da se posvete tome. Kako bude rastao broj, tako ponovo ćemo imati taj problem. Moram da vas pitam, jeste da u ovom trenutku deluje bezazleno, ali oni koji imaju problem sa ambrozijom, njima i tekako nije bezazleno. Sada je u jeku cvat ambrozije i rečeno prethodni dani su bili taj pik te alergijskih reakcija mnogih ljudi koji imaju problem sa ambrozijom. Kakva je situacija u Beogradu što se tiče ambrozije? Gde ima najviše? Znamo da se ona jako teško može iskoreniti, da ona nastaje gde god ona želi, ali da li su i naše ekipe bile na terenu, da li se to sada čupa, seče, šta se radi sa tim? Ja sam svestan tog problema i od prvog dana, od kada sam gradonačelnik, insistirao sam na tome da napravimo strategiju dugogodišnju kako ćemo da rešavamo taj problem. Taj problem se zove američki korov i nekog razloga je iz Amerike krenuo prema celom svetu i, nažalost, sve veći broj ljudi je alergičan. 30% ljudi je alergično na ambroziju na ovaj ili onaj način. Ambrozija je komplikovana korov koji se jako teško istrebljuje i sa jedne strane, s druge strane, jako se širi. Znači, ako negde 100 km ovde rešite problema, 100 km dalje imate ambroziju, ona vrlo lako stigne na taj deo gde ste je uništili vetrom. I veliki broj ljudi jednostavno ne može da funkcioniše i na poslu, ali s druge strane utiče direktno na njihovo zdravlje. Insistirao sam da stručnjaci sa biološkog fakulteta utiču na pravljanje te strategije. Čak sam tražio od mojih ljudi iz grada da nađemo nekog evropskog stručnjaka, nekog eksperta u toj oblasti da jednostavno učestvuje s nama na upravljanju te strategije. Kroz tu strategiju svake godine u godinu ćemo uništavati sve više ambrozije i povećavat ćemo i novac koji se troši na to. Prve godine 60 miliona grad opredelio, druge 90, ove 167 miliona mislim da je opredelio za ovu godinu. Ima nekoliko stvari kako se to radi. Prvo je monitoring gde se snima teren gde tačno ima. Ove godine je na 1000 više hektara monitoring nego prethodne. Ne, mi smo, znači, naša analiza na više hiljadu hektara, više na 3000 hektara. I ove godine otprilike oko 30% površine više uništavamo nego prethodne godine. Znači, do ovog trenutka oko 2000 hektara je košeno, oko 800 hektara je košeno i 200 hemijski je uništeno. Moramo svi da učestvujemo, i opštine, i grad, i pojedinci u toj borbi. I kažem, to je jedna od situacija gde posebno je komplikovano što vi sve to uradite, u zavisnosti od godine, od vremenskih uslova, ona izraste i pitanje procene tog uticaja koliko je bolje. Meni je važno da bude bolja ova godina nego prethodna godina, da bi napredovali da za 10 godina potpuno rešimo taj problem. Tako da, svestan sam tog problema, radimo na tome, insistiram da se iz godine u godinu više uništava ambrozije, ali, kažem, takav je korov da malo je zemalja koje su uspele da reše taj problem, koje imaju tako podneblje kao što imamo mi sa kišama, lepim vremenom. I to spada u ove ekološke teme i to spada upravo... To je ekološka i javnozdravstvena, znači preklapa se u mnogo oblasti. Najavljamo i nedelju mobilnosti kao važnu ekološku metodu i to je tema. Ekologija i tema, ekološke teme su
svakodnevnica grada Beograda i to jeste isto nešto što se gomilalo decenijama, nije se razrešavalo i mi smo sada krenuli u napređenje u tim različitim segmentima od pitanja zagađenja vazduha preko tretmana otpada, preko tretmana otpadnih voda, a što se tiče nedelja mobilnosti, na taj način u stvari šaljemo poruku da se mora forsirati s jedne strane pešačenje, vozenje bicikla, javni saobraćaj i na taj način omogućiti da grad bolje funkcioniše, da lakše možete da dođete s jedne tačke na drugu tačku u gradu, da manje vremena potrošite za to, a s druge strane da manje zagađujete životnu sredinu. Kroz tu nedelju će se raditi popularizacija tih oblasti. Mi kao grad u ovom trenutku smo opredelili 10 miliona za subvenciju bicikala, 2000 bicikala će biti subvencionirano i na taj način će više Beograđana voziti biciklu, ali kažem, kroz samu nedelju mobilnosti koja je sredinom septembra od 16. do 22. 3. ćemo svaki dan pričati o različitim načinima kako da popularizujemo pešačenje, biciklizam, javni prevoz. To je dakle vezano i tekako i za infrastrukturu i za one biciklističke staze. I za infrastrukturu i za svest. I za svesta, tako je. Ali od kad je krenula ideja sa biciklima na Adi, kako se to pokazalo? Koje zapravo, da li nam je falilo više svesti ili nam je falilo zapravo to što su Beograđani, a između ostalog svi iz Srbije koji dolaze na Adu tokom godine, koji su stvarno koristili te bicikle i kojima je to bilo preko neophodno? Vole ljudi u Beogradu da voze bicikl. Beograd je jedan deo ravničarski, drugi deo kreće u brdovi. Tako da je jedna prava slika Srbije. I ovaj ravničarski deo gde je ravan, tu ljudi pogotovo vole da voze bicikl. I mislim da kroz sve ove kampanje, kroz ovo, kao što ste rekli, izgradnju infrastrukture na čemu radimo, ćemo dalje popularizovati i imamo prostora da tu napredimo taj segment. Ne znam, u Beču se vozi 20%, ljudi voze bicikle. Tako da i to nije... A da ne govorimo o Amsterdamu i o nekim gradima. Kopenhagen je grad bicikala. Tako da... Tu ima prostora, Beograđani vole i mi radimo na tome. I kroz infrastrukturu u ovom trenutku imamo oko 100 km biciklističkih staza. Cilj je da narednih godina to dupliramo. Da to dupliramo. S druge strane, da kroz ovaj koncept subvencionisanja, olakšanja, da ljudi lakše dođu do bicikla. Da, s treće strane, pitanje bezbednosti u saobraćaju, kad pričamo o biciklama, je posebno važno i tu je Beograd komplikovan, što jeste normalno. Decenijama se nije mislilo o tome i pogotovo stari grad je tako, su ulice organizovane da jednostavno sada morate naći način kako da im stvorite taj prostor za bicikle, što je jedno, a što je mnogo važnije da to bude bezbedno. I dizanje svesti kod vozača da jednostavno misle o biciklama. Evo, spojena je pruga kod Pazove, Beograd Novi Sad, čekalo se dugo, 200 km na sat, do Novog Sada za pola sata. Praktično spojit će se Novi Sad i Beograd, potpuno drugčija Srbija će biti. Bio si na otvaranju, neverovatan projekat koji se dugo čekao. Taj ruski kredit je odobren još pre više od 15, možda skoro 20 godina. Nije bilo projekata, teško se išlo. Vidimo kakvi su to zahvati građevinski bili, tek sada je to veličanstveno deo na kraju. Da, to, evo, juče ja sam imao priliku da vidim taj jedan segment koji se juče otvarao i predstavnici Rusije su i rekli, ali to jeste jasno, da to jeste da bez ozbiljnog lidera, bez ozbiljne njegove inicijative i direktne njegove uključenosti, što je sa jedne strane naša sreća, ali s druge strane i naša tragedija, da jednostavno u svim tim stvarima mora da učestvuje predsjednik Vučić i ako kada on da svoj doprinos, takvi projekti se realizuju. Vrlo često pomislim da je u stvari on bio taj neki ključni faktor koji omogućava da se tako veliki projekti sada realizuju, a da se nisu realizovali pre 10 ili pre 20 godina. Razni naši predsjednici, premijeri, molili Ruse da im daju pare da krpe rupe u budžetu i
prvih onih 200 miliona je iskorišteno za rupe u budžetu, a ne za pravljenje pruge. Da, juče sam bio i svedok toga da jednostavno ljudi koji žele sada da koji su politički drugačije misle i žele da naprave neki poen na svoju stranu, jednom vrlo lošom poentom pokušali to da urade, kažu, a kako je, kaže, kralj Milan, ne znam, pre koliko godina brže uradio neku prugu. Potpuno neuporedivo, znate, jedan stari koncept, ovo je jedan savremen, ova pruga ide 200 km na sat u ovom regionu Evrope. A tima nije smetao što se do Niša išlo sporije nego vreme kralja Milana sredinom 2000-ti. Ma mislim, pa ste potpuno su promašili tu temu i potpuno su promašili način kako su hteli da miniraju ovako jednu dobru priču. Tako da je, mislim, iluzorno o toj i pominjati. Suština je sledeća. Znači, uskoro ćemo moći za pola sata da stignemo između Beograda i Novog Sada. Na taj način, malte neće to biti jedan grad. Moći ćete da živite u Novom Sadu ili u Beogradu i da radite u ovom drugom gradu. I to i tako živi cela Evropa savremena. Večera u Novom Sadu i u Beogradu. Jeste, cela savremena Evropa tako živi. Ne idete avionom u Evropi, u velikih gradovima, ne idete kolima. Sednete u voz u kome imate komfor, kome možete da čak pojedete nešto i da se osjećate kao da ste negde u nekom restoranu i za pola sata stignete iz centra jednog predivnog grada kakav je Novi Sad u najlepši grad na svetu kakav je Beograd. Hvala najlepše, gradonačeliće. Uskoro se vidimo ponovo sa novim informacijama.